Dobro jutro i dobrodošli ukoliko ste od ovog trenutka uz jutro na programu Radio Televizije Stara Pazova, a u našoj Staroj Pazovi 13. po redu vidovdanski susreti u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da ovog jutra u našem studiju ugostim našeg velikog prijatelja Petra Ž. Nerančića, ali sada imamo i novog prijatelja iz Makedonije, gospodina Ljupča Petrovskog. Dobro jutro, dobrodošli, ili da kažem dobro mi dojde, ja sam dobro rekla. Dobro mi dojdovte. Dojdovte. Da, da. Hvala vam što ste odvojili vrijeme prvo za naš jutarnji program. Dobrodošlicu u Staru Pazovu ste svakako dobili. Ovo sad već postaje lepa tradicija, ali tako, Petre? Jeste, pa evo, pre svega hvala vam što ste nam omogućili da ovu našu manifestaciju na pravi način prikažemo. Meni je izuzetno zadovoljstvo što mogu da sjedim pored Ljupčeta koji je doveo jednu divnu grupu dece iz Delčeva. O tome ću nešto više reći, verovatno. U svakom slučaju, ja kao prvi čovjek Radičević izražavam njima prvo zahvalnost što su došli da budu deo ove priče, kao i društvu Slavko Madić iz Laktaša iz Republike Srpske koji su također kod nas nasmeštaju i sve one koje u toku dana danas očekujemo da budu učesnici ovog 13. festivala. Mi smo se ove godine opredelili na jednodnevnu priču iz prostog razloga da smo malo i sredstvima ograničeni, ali to ne znači da će kvalitet biti nešto umanjen, naprotiv, tako da i koristim priliku da pozovem sve oni koji vole ovo što mi radimo i da vide neke nove običaje iz drugih krajeva ove naše zemlje i bivše zemlje, tako da mislim da će svi koji budu sa nama večeras uživati u programu, program počinje u 20 sati u pozorištu Stare Pazove, ulaz je besplatan i od mene bi bilo to sasvim dovoljno, a Ljupčić se kaže sve ostalo. Tako je, kvalitet je ono što nikako neće izostati kada je u pitanju Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević i vidovdanski susret. I gospodine Petrovski, vi ste direktor Centra kulture Nikola Jonko Vancarov iz Delčeva, pa eto, malo da nam predstavite. Tako, pre svega Delčevo i Centra kulture. Dobro jutro, želim svim gledalcima Stare Pazove i Srbije, pozdravim i Makedonije. Mislim da 13 je srećan broj. Definitivno. Pričali smo jutros 13. Međunarodni festival dječje folklora. Mislim da je srećan broj zato što prošle godine mi smo bili na 12. vidovdanske susreti, a ove godine imali smo sreće, povtorno da dođemo, kažem, imamo sreće zato što naši prijatelji vidjeli su u Centra kulture jedna folklorna grupa koja što neguje folklor iz istočne Makedonije i za ovaj 13. vidovdanski susret mi smo se specijalno spremali i spremili smo jedna koreografija koja se zove Pijanec i naš nacionalni ansambl momentalno igra na njihov repertoara i nadamo se da večera će da publika uživa u naš nastup zato što po prvi put mi nastupamo, izvodimo ova koreografija. Danas idete u Novi Sad, je li tako? Pa tako, evo, naša želja je, evo, danas naša folklorno društvo da ide u Novi Sad, zato što, evo, hoćemo malo da prošetamo, da vidimo Petrovaradinska tvrđava, da vidimo sve nešto novo za naše dečake i tako, uzdruženje da prođe dan i, evo, da uveče da izađemo na scenu spremni. Ali da klinci ne potroše sve parice. Malo pa zato su i došli. Malo čas pre nego što su se kamere uključile, eto, saznala sam jedan interesantan podatak. Prošle godine, kada su naši prijatelji iz Makedonije gostovali, bilo je ugovoreno jedno vreme, stigli ranije, i onda su imali prilike malo da upoznaju Staru Pazovu, da šopingu, je li tako? Imaće prilike, u svakom slučaju, mislim da je ono što je najveće, još izvinjam se što sam ovako uleteo u priču, ono što je meni jako drago. Meni je jako drago što se sve klinci juče kada su nam stigli prijatelji iz Makedonije i pri rasporedu po kućama, klinci su već znali gde će ko da ide. Znači imaju svoje drugare. Tako je, to su razmijenjeni telefoni, to su već kontakti koji, na kraju krajeva i ova nova tehnologija je dostupna, Face i ostale varijante, Twitter i šta ja znam. U svakom slučaju to traje i naša obaveza za nas, kad kažem naša, mislim nas, da nas starije, da toj deci upravo priuštimo ovakve susrete, a oni će najbolje znati gde će da potroše pare i sa kime će da potroše pare. Ja evo sve srce želim puno zdravlja i pare. Da bome, hoćemo mi u Makedoniju?
Pa, znači, mi već smo dali pozivnicu za naš festival koji se održava 6., 7. i 8. augusta. Znači, mi imamo, ovaj festival se održava u naš grad i jedno mjesto u blizini 10 km na planini na 1500 metara nadmorska visina. Na ovaj festival učestvuju grupe iz Bugarske, Turskoj, grupa iz Srbije. Za ove godine smo pozvali grupa iz Slovenije. Ali bit će nam čast i zadovoljstvo zato što evo ovaj danas ćemo imati jedan radni susret da vidimo šta ćemo, kako ćemo, zato što imamo neke projekte koji nisu samo u folklor, nego evo mi ćemo negdje u septembru da budemo domaćini, da ugostimo i dramska grupa iz Stare Pazove. Makedonija je jako lepa zemlja, imala sam prilike da posetim Makedoniju i stvarno moram evo iz mog ugla da kažem da je jako lepa zemlja i kada je u pitanju umetnost, Makedonija nam je nekako dala i ono najbolje. Prva asocijacija na Makedoniju jeste Toše Proeski, planetarna zvezda, slobodno mogu tako da kažem, ali evo sada mi ovde u Staroj Pazovi imamo još jednu jako dobru i jako lepu asocijaciju na Makedoniju, to ste svakako vi i naši mali prijatelji. Pa tako, Toše je ostavio veliki trak u makedonskoj muzici, međutim, evo, mladi slede njegov trak i mislim da imamo još nekoliko zvezda koji se pojavljuju sada, vidjeli smo i na X-Faktor. Međutim, hoću da pričamo malo o nekim drugim stvarima. Znači, mi ovo prijateljstvo nećemo da prekinuti. Znači, mislim da imamo prijatelje u Rači, imamo prijatelje u Jagodini. Ovi su naši novi prijatelji. Međutim, znači, produžit ćemo da surađujemo u folklor, produžit ćemo da surađujemo u dramski amaterizam, produžit ćemo da surađujemo u literaturi. Znači, imamo i likovne umetnici koji mogu da dođu ovdje i vaši da dođu kod nas. I koristim ovu priliku da pozovem i vašu televiziju. Znači, hoćemo evo da dođe vaša televizija pa sve to da vidi kako radimo mi to. A posebno mi je drago što surađujemo sa Petrom zato što smo neke stvari vidjeli kako oni to rade i on je video mi kako to radimo i znači u suradnju mi to sve proširujemo i nadamo se da će da bude sve u najboljem redu. Tako je, razmjena iskustva. Ja sam sigurna da će sve da prođe i da uvek bude u najboljem redu. Još jednom u ime naše televizije, u ime jutarnje ekipe i u ime čitave Stare Pazove, evo, ja vam se zahvaljujem što ste naši gosti, što ste odvojili vreme za jutro i eto, što ste došli u Staru Pazovu da nam donesete duh Makedonije. Petar, naš veliki prijatelj, pre svega veliki profesionalac, tako da stvarno sigurna sam da će i ovi 13. susreti proći bez ikakve greške, a mi ćemo se vidjeti u Makedoniji. Hvala vam, evo, upućujem poziv, znači, vašoj televiziji. Evo, danas ćemo da budemo kod gradonačelnika, pozvat ćemo i njega. I mislim da, evo, večeras da pozovemo građane Stare Pazove da dođu da vide našu novu koreografiju i da vide nastup kulturno-umetničkog društva Branko Radičevića. Sigurna sam da će biti fantastično. Hvala vam još jednom. Hvala i vam puno. I zamolit ću vas samo da ostanete sa mnom u studiju, da pogledamo šta se dešava kada je u pitanju poljoprivreda, jer nekako od toga i živimo na ovim prostorima, ali tako?